Drugarice Broz, ja bih vas najlepše molila da za Beogradsku televiziju kažete nešto o vašim utiscima o selu u Sremskoj Kamenici koje ste upravo otvorili. Ja nosim najbolje utiske. Ja mislim da su ovdje stvoreni svi uslovi za normalan život i školovanje ove djece. I to je zahvaljujući u stvari našoj zajednici, to je tu i postignuto, meni se čini. Samo sad zavisi do toga kako će se ovdje raditi, a ja se nadam da će to biti sve najbolje. Obzirom da je ovo jedan specifičan vid dečije zaštite, da li vi vidite perspektivu ovoga vida dečijeg sela? Da li će još koje dečije selo nići u Jugoslaviji? Šta vi mislite? Pa sad ja mislim da je ovo jedan dobar, ja sam i rekla, model za vidjet ćemo u praksi šta će pokazati. Ja mislim da će to biti jedan uzoran dom. A vi očekujete? Ja očekujem sve najbolje. Drugarice Broz, u ime svoje redakcije i svih gledalaca televizije Beograd, ja vam se najlepše zahvaljujem. Nema na čemu.